Obično pričamo o tome šta je bilo u toj prethodnoj godini, kako smo je poslovno proveli i šta će se dešavati normalno u narednoj godini. Evo, želim da vas kratko obavestim, a vi to da normalno preneste javnosti, da nam je i ta 59. godina bila uspešna, da smo uspešno poslovali. Nismo imali, da ne kažem, nekih većih problema, nikakvih problema u poslovanju. Ostvarili smo dobit od oko 6,5 miliona dinara. Imali smo puno investicije, o tome ste izveštavali, da ja sad to ne nabrajam još dodatno. Radili smo dosta u zelenilu, imali onu veliku sadnju drvorednih sadnica, kupovali kontejnere, mehanizaciju, mobilijare i tako dalje i tako dalje. To smo već, o tome smo već govorili. Želimo da nam i naredna, valjda jubilarna 60. godina bude tako uspešna, to je već ovo, jel tako, 20. I za tu godinu smo predvidjeli dosta toga. Ono što je najvažnije, što je već počelo da se dešava i što je meni drago, jeste dodatna moja obaveza i obaveza rukovodstva, to je da su radnicima povećane najzad plate posle svih onih godina, onih zabrana. Naši radnici će primati 10 do 11, 12, zavisno od toga koliki je radni staž i sva ostala ona primanja, više nego li što su primali u prethodnoj godini. To jeste obaveza za rukovodstvo 35-36 miliona samo za troškove radne snage. Ali i pored toga ćemo imati negde 25-26 miliona za investicije, nećemo zastati, opet će se kupovati ta mehanizacija, kontejneri, radit ćemo dosta na zelenilu. Ima nekoliko projekata koje će u delu infrastrukture i onih građevinskih radova raditi javno preduzeće za planiranje, bivša direkcija, bolje rečeno. To je oko onih zgrada u Senjaku, dole kod distribucije i još na nekim lokacijama, a mi ćemo te prostore dodatno sređivati kada je u pitanju zelenilo, sadnja onog ukrasnog šiblja, drvorednih sadnica i svega ostalog. Tako da će, eto, i u toj godini biti dosta posla. Ja se nadam da ćemo održati nivo naših usluga. Da li možemo da idemo iznad toga, pitanje, jer ja stvarno mislim da smo mi u tom delu na vrlo visokom nivou.